Kada ste došli? Pa ima 45 minut. Prvi pregled ili? Pa na kontrolu. Prošlo već dve nedelje, pa se nadam da sam zdrav. Šta osjećate? Što sam dobro. Ne radite neki? Ne. Gde? U štampari u Pipresu. Na bolovanju sam. Jel daju, koliko vam plaćaju bolovanje? Sad nemam pojma, sad ću vidimo. Do sad nisam bio nikad. Ne znam. 45 minuta, još toliko od prilike do tamo. A? A posle? Pa posle unutra. Gore? Če vidimo. Imate li temperaturu? Ne, dobro. Ljudi samo stižu nove. Toliko izađe, toliko uđe.